vi gledate televiziju Vesti. Vest od danas, izraelska vojska ušla je u centar Gaze, ubijene su na desetine ljudi. Al Jazeera navodi da su napadi izraelskih snaga usmereni na već uništene delove. Pričat ćemo o tome. Nego, profesore, objasnite nam na početku ovog razgovora zašto su se granice u ovom delu sveta toliko često menjali. Zašto ni do danas nisu jasne? Evo, pomoći će nam naše grafike. Evo vidite. Ova teritorija, što se ne vidi na mapi, evo daću u tri rečenice uvoda, je pripadala u starom veku Rimskom carstvu, koje je zaokružilo u akvatoriju Mediterana negde oko prvog veka, s time da je Judeja jedina imala autonomiju. I ta autonomija je vremenom nestala i posle pada njihovog čuvenog hrama, to su bile velike bitke, oni su se raselili po svetu. Posle toga ta teritorija pripada istočnom rimskom carstvu, koji su savremenici smatrali rimskim carstvom. Dakle, vi da ste nekom Vizanticu rekli da je on Vizantinac, on bi vas ovako gledao. Za vreme, sve do pada Carigrada, oni su sebe nazivali Romejima ili Rimljanima. Samo što je to bio istočni deo, a zapadni je propao 486. Međutim... Ajde, budite još precizni. Do kada su ovde živjeli samo Palestinci? To je do koje godine? Evo, prvo, idem brzo. Dolazimo do 643. godine. To je bitka kod Jarmuka. Dolazi Islam i pobeđuju Vizantice ovde, otprilike. I prodiru i seku Vizantijsko carstvo, odnosno Romejsko carstvo na dva dela. On je uspeo da povrati Španiju, Severnu Afriku i Italiju. I kako su tu izašli na Mediteran, oni prodiru u Severnoj Africi do kraja 7. veka i pada Seuta, a to je poslednje mesto, negde oko 700. godine, prodiru u Španiju i drže 700. godina, što ovde nije naša tema. Ovde, kad su izašli, oni su Islam, Islam je sve prekrio, i tu su bili kalifati. Važan moment u toj istoriji je Turci Seldžuci, a zatim Turci Osmanuje, koje potiskuju Vizantijsko carstvo koje je negde ostalo tu oko Antiohije, sve do Makedonske dinastije i posle bitke kod Manzikerta, koja je bila 1071. godine, tad je pao, ako se ne varam, iste godine je pao... Dozvolite mi, profesore, da vas dosta ubrzam. Za vreme da dođemo do kraja drugog svetskog rata. Turci su to zauzeli pod Selimom u 16. veku i to je bio deo Otomanske imperije, tajna dugovečnosti Otomanske imperije bila ta što je sultan bio pored toga monarh nasledni, on je bio vrhovni verski halifa svih sunita muslimana sveta. I onda su i poturčeni, odnosno islamizirani ljudi na Balkanu, bugarski pomaci, naši bošnjaci, muslimani već kako su bili, i Albanci, i ovi Arapi, oni su gledali u sultana kao integralno muslimansko-islamsko carstvo. Završava se drugi svjetski rat i šta odlučuju sile pobednice? Vidite, već pre toga dolazi do ključnog zapleta, a to je da Velika Britanija uzima Egipat od 1883. do 1914. kao protektorat. Formalno je tu bila vlast sultana. I kad je počeo prvi svjetski rat, Otomanska imperija je bila na strani centralnih sila i tada dolazi do linije fronta, ovde prodire britanska vojska, prodire francuska vojska i onda se ubacuje nacionalizam kod Arapa. Ima čuveni film Lawrence od Arabije, to je bio britanski obavešteni pukovnik. Međutim, umesto da se formira arapska država, što su oni očekivali, sa Hašemitskom dinastijom, to je jedna stara dinastija priznata, došlo je do podele teritorija sa Sykes-Picotovim sporazumom između Francuske, koja dobija Siriju i Liban, i Velike Britanije, koja dobija Irak, Jordan i Palestinu. Ona ih je dobila od tadašnjih Ujedinjenih nacija ili Društva naroda na upravljanje. Tako da oni nisu imali... Kada je to ta 48. godina? To je bilo sljedeći 30 godina. I oni su to držali i držali su kao koloniju, ali nije bila klasična kolonija jer su odgovarali društvu naroda. Tada dolazi do velikog zapleta. Na teritoriji Palestine ili Judeje, već zavisi kako je želite zvati, živela je većina Arapa i solidan broj
Jevreja. Bilo je i nešto hrišćana različitog opredeljenja. Na tim svetim mestima bilo je Kopta, Pravoslavaca, Jermena, Katolika, Maronita i tako raznih nacionalnosti. I onda dolazi do zapleta zbog nacizma u Evropi, Jevreji emigriraju. I dolazi do drastičnog povećanja Jevreja na teritoriji pre svega Palestine. Da li je to ovo mapa koja se nalazi iza vas, kada su u stvari formiraju i Gaza i zapadna obala? 48. ovako, posle Drugog svjetskog rata, evropske kolonijalne sile daju dekolonizaciju. Dobro. I ona je prvo krenula u ovom području kad su 46. dobili nezavisnost Sirije i Liban od Francuske i Jordan je dobio od Velike Britanije, pre toga je Irak još 30. godine dobio nezavisnost. Palestina ili Judeja je zadržana do 48. godine. Te godine Velika Britanija daje nezavisnost i deli formalno tu teritoriju na dva dela. Onog trenutka kad su oni dobili nezavisnost, počeli su međusobni sukob. U tom sukobu više uspeha su imali Jevreji. I oni su zauzeli delove imaginarne teritorije neke palestinske autonomije. I to je tako bilo do 56. godine, kada su nacionalizovao Egipat, Suetski kanal sa Naserom. To nisu htjeli da priznaju Velika Britanija, Francuska i zajedno sa Izraelom izvršavaju desant na Suec. Tada reaguju Sovjetski savez i Sjemeričke države, SAD izjednadio sa Eisenhowerom i opomenuli su evropske sile da se povuku. Kissinger kaže u diplomatiji 2 da su one tada prestale da budu svetske sile, one su se posramljeno povukle Britanija i Francuska, dok je Izrael nastavio samostalnu akciju i uspeo je da nanese Arapima, udruženoj arapskoj koaliciji, poraze. Da li hoćete kažete, profesore, da ni ove tri granice, znači Izraela, Zapadne obale i Gaze, koje sada ovdje vidimo, ni tada ili nikada nisu bile precizne, definisane, ni stabilne? Da, Izrael je potiskivao Palestince i ključni ratovi su bili 67. i 73. pored pobjede 56. i 49. U tim ratovima Izrael se tukao sam protiv svih, protiv Egipta, Sirije, Libana, Jordana, Iraka i svih arapskih država. Sa svim komšijama. I sa svim arapskim državama koje su slale pomoć, Saudijska Arabija i ostale, i pobeđivao ih je. Najveće pobjede ostvario protiv Egipta, zauzevši svojim prodorom okupnih trupa do Suetskog kanala, Sinajsko poluostrvo, zarobivši veliki broj egipatske vojnika i izvršen je prodor na jug Libana i Golanska visoravan, evo, to je ovde, na jugozapadu Sirije i između Libana. To su teritorije koje su osvojene. Da li je ta granica bar jasna? Vidite, od teritorija koje su Palestinci držali, oni su sve izgubili, sem dve teritorije. Gaza, koja se osvanja na Egipat i koja je negde formalno kontrolisana od Egipta posle. Sad ćemo objasniti kada. I Zapadna obala sa istočnim Jerusalemom, koji Palestinci smatraju svojim glavnim gradom. Ključne promene... Ali zašto je Jerusalem, samo tu zastanite, vidimo na prethodnim mapama, deo palestinske teritorije, odnosno Zapadne obale, vidimo na ovoj i na ovoj mapi, dok na ovoj poslednjoj nije. On je glavni grad Izraela. Da, Izrael je potiskivao Palestince, pravili su kibuce, to su naselja sa njihovim jevrejskim pionirima, da ih tako nazovemo, koji su se organizovali vrlo slično kao što su se organizovali na Divljem zapadu evropski doseljenici, dakle imali su neku lokalnu vlast, potiskivali su, bilo je tu krvi, bilo je tu nasilja, bilo je tu svega, ali je ključan moment sad dolazi u korist Izraela. Činilo se da Izrael ne može da opstane. Međutim, 1978. predsednik Carter uspeva da dovede Begin, mislim da je bio Begin predsednik Izraela, iz Enver Sadat, to je bio predsednik Egipta, u Camp David, gde su postigli mirovni sporazum da Egipat prizna državu Izrael i prizna njene granice, ali za uzvrat dobije kao nagradu Sinajsko poluostrvo nazad. Na taj način Egipat izlazi iz sigurnih protivnika
Izraela. Zašto to onda sukob nije pretvorilo u mir? Vidite, zato što Palestinci nisu dobili svoju državu. Egipat je zadovoljio svoje interese. Pazite, Egipat je bio izuzetno ponižen. Znate vi koliko ima Egipćana, kolika je njihova snaga i armija, i oni su poraženi od Izraela u više ratova i dobili su na tacni od njega. Vidite koliko je Sinajsko poluostrvo i Suetski kanal. To je bio u interesu čitavog sveta. Da, govorite o ovom ovde delu. Da, to je ogromna teritorija. I tada Egipat kontroliše privremeno i Gazu. I na taj način pomaže Palestincima tu. A zapadnu obalu dobija Jordan. Tako da nema zapravo palestinske države, ali Egipat i Jordan kontrolišu veliki broj Palestinaca i njihovih izbeglica. Posle je regulisano da Gaza dobije samoupravu i da dobije i zapadna obala u odnosu na Jordan, gde upravlja Hašemitska dinastija. To je ta čuvena dinastija koja je trebalo da vlada celim Bliskim istokom i svedena je na malu jordansku državu. Ona je pod presudnim uticajem Zapada. I to je veoma važno da razumemo da ona je povezana sa Zapadom. Recimo, njihov kralj Husein, da ne idemo dalje, oni su bili miljenici džet-seta zapadnih kubova, a sa druge strane on ima jordansko stanovništvo i deo palestinskih izbeglica kojima treba vladati. Veliki uspesi za Izrael su građanski rat u Libanu između hrišćanskih falangi i milicije islamske, gde opet ima zaplet oko Druza, gde ima opet zaplet oko Hrišćana, Maronita, gde opet ima zaplet oko Hezbolaha, koji je povezan sa Šitima i u Iranu, koji nisu direktno, oni nisu suniti. I onda imamo u Siriji i Iraku su bile dve nacionalističke vlade sa Basf partijom. Irak, da li je ovo ovde teritorija Iraka? Da, to je teritorija Iraka. Irak je ogromna država. I ono što je bitno, Arapi u tom periodu su sebe smatrali jednom nacijom. Oni su smatrali Palestince svojom braćom, kao što mi smatramo Srbe u Crnoj Gori. Tada još nije bio zaokružene nacionalne države. I Irak i Sirija sa svojim nacionalnim, interesantno zovu se Basf partija, i Sadama Huseina i ove dinastije. One su razvijale nacionalizam. Dobro. Iako su bile uperene protiv Izraela, one su zaokružile njihov nacionalni identitet. I kad je krenuo rat Sadama Huseina, koji se završio porazom 2003. godine, i građanski rat u Siriji, i te dve zemlje, kao i Liban, su ispale iz igre. Na taj način Izrael je ostao bez direktnih suseda sa kojima može voditi rat. I tada se pozicija Palestinaca negativno radikalizuje. Posle pada Berlinskog zida i postoje... Zastanite tu, o tome ćemo posebno. Profesore, izraelska vojska je objavila da je ubijen šef Hamasa za proizvodnju raketa. To je vest od danas. Pa, da li vi mislite da su obaveštajne službe za njega znale pre ovog sukoba ili tek pošto je on ubijen? Mislim da su sva ta, da kažem, lica iz tog, iz Hamasa i generalno iz tih borbenih struktura Palestine bile poznate Izraelskoj obaveštajnoj službi. Mi moramo da znamo da je zaista Mosad jedna od bolje organizovanih obaveštajnih službi u svetu i da prosto ne verujem, male su verovatnoće da oni nisu imali neka personalna saznanja o tim licima. Ali ovde je mnogo važnije pitanje koliko zaista fizička likvidacija bilo kog lidera Hamasa može da ugrozi sam Hamas. Prosto, reč je o jednoj organizaciji koja nema to klasično liderstvo. Reč je o organizaciji... Kako funkcioniše? Ona funkcioniše po principu jake motivacije. Vi ako pogledate koliko godina, znači od 87. godine Hamas postoji, imala je mnogo svojih vođa koji su i likvidirani i nestajali. Mi zapravo i ne znamo ko je, znamo imenom i prezimenom ko je vođa Hamasa, ali njegov lik je nepoznat javnosti. Dakle, ne postoji ta jaka liderska pozicija koja bi, na primjer, mogla da bude značajan faktor. Vi kad se borite protiv neke takve organizacije, idete logikom da likvidacijom lidera praktično onesposobljavate i na neki način utičete negativno na rad te organizacije. Ovde to nije slučaj. Hamas ima jaku svoju unutrašnju strukturu, jaku motivacijonu komponentu, prema tome ubistvo tog lidera koji je bio zadužen za snabdevanje naoružanja
Netanjahu ili bilo kog drugog lidera, ne može da destabilizuje Hamas. Hamas je nastaviti... svaki dan čujemo da je ubijen, navodno, jedan visoki vođa Hamasa, samo zaduže za određene segmente u ovom ratu. Ima tu mnogo i propagande koja se vodi i mislim da mora Izrael da nađe delimično i opravdanje za ovakvo jedno nasumično ubijanje, likvidiranje velikog broja civilnog stanovništva. Moramo da kažemo jednu značajnu činjenicu. U Gazi se sprovodi jedan ozbiljan akt protiv čovečnosti. Ovo je nešto što zaista ugrožava određena humanitarna prava, međunarodno pravo. Dakle, mi moramo biti svesni da Izrael mora u ovom trenutku da nađe alibi i da nađe opravdanje i da ujedno svom građanstvu, a i svetskoj javnosti, ukaže na pozitivne efekte, odnosno rezultate njihove vojne akcije. Izraelska vojska je i danas do 14 sati otvorila koridor za evakuaciju civila iz severnog u južni deo Gaze. Pa kakva je svrha te odluke kada tokom noći po gradu Gaza padaju bombe iz aviona, gađa se iz artiljerijskog oruđa? Čujemo svaki dan pozive da bi civili trebalo da se prebacuju iz severnih delova ka jugu, gde postoji nešto što Izrael naziva humanitarnom zonom i gde se tvrdi da se civilima, odnosno palestincima, obezbeđuje sva neophodna pomoć. Možemo da čujemo i izjave i palestinaca, i stanovništva, i humanitarnih organizacija koji evo apeluju već maltene od početka sukoba da ta pomoć koja trenutno stiže nije, apsolutno nije dovoljna. Danas je neko od predstavnika humanitarnih organizacija rekao da određena pomoć stiže, ali to je samo kap u moru onoga što je trenutno potrebno, a dok stižu pozivi, istovremeno, ako se samo prosto geografski isprate izveštaji koji odbrambene snage Izraela maltene svakodnevno daju, vi možete da shvatite da se napadi, makar bombardovanje i napadi iz vazduha, događaju na celom prostoru Gaze. Recimo da su možda i kopnene akcije koncentrisanije na severu, ali opet po njihovim izveštajima vidimo da se na celom prostoru te oblasti dolazi do napada i da dolazi do sukoba sa Hamasom i da izraelska vojska, kako sama tvrdi, ima i određene uspehe. Koliko je za civile moguće da se spasu time što će se samo prebaciti na jug Gaze, verovatno nije. Ono što bi možda u ovom trenutku pomoglo jeste određeno otvaranje granica, ali očigledno da je Egipat iz svojih bezbednosnih razloga, eto da uzmemo možda te kao osnovne, ne želi da u ovom trenutku otvori prelaz Rafa za prelazak većeg broja ljudi. Ako znamo, dakle, da postoji oko 2 miliona palestinaca u pojasu Gaze, a da je pritom je Rafa sad otvorena samo za strane državljane. Evo, počelo je upravo uvek u ovo vreme, negde oko 8:30 po našem vremenu, kao da počinju dejstva i vide se, evo, pokazat će kolega sada upravo taj deo. Vidite gde će otići kamera sada. Sve počinje, izvinite što sam vas prekinuo, nastavit ćete bacanjem fosforne bombe. Evo, to su te bombe iz aviona. Prvo bude jedna, zatim njih nekoliko. Kada bude oko 5 ili 6 takvih bombi koje se ugase pre nego što dodirnu dno, obično počinje raketiranje iz aviona raketama vazduh zemlja. Sada je jasnije kada se osvetlja ovako teritorija i mi nekako stičemo utisak gde se to nalazi. Inače, svuda ovuda su naselje, sve ovo što je u mraku su naselja u Gazi koja nemaju struju. Da, nastavite, molim vas. Prosto, ako govorimo o 2 miliona ljudi, a pun kapacitet koji je Egipat i ranije dozvoljavao je prelazak nekoliko desetina ili neko stotina ljudi, a to sad čak i ne postoji što se tiče palestinaca iz Gaze, jasno je da je situacija užasna i da je pitanje prosto kako će proći civilno stanovništvo, a i svedoci smo kako prolazi sve ovo vreme. Da, ostaćemo slikom uživo i dalje u pojasu Gaze i ton koji čujete je upravo sa ove kamere koja se nalazi tamo. Diplomate iz zemalja Grupe 7 objavili su danas jedinstven stav o ratu između Izraela i Hamasa posle intenzivnih sastanaka u Tokiju, u kome se osuđuje Hamas, podržava pravo Izraela na samoodbranu i poziva na uspostavljanje humanitarne pauze zarad ubrzanja pomoći ugroženim civilima u pojasu Gaze. Milice, šta još prenosi agencija AP?
Sve strane moraju dozvoliti nesmetanu humanitarnu podršku za civile, uključujući hranu, vodu, medicinsku negu, gorivo i sklonište, kao i pristup humanitarnim radnicima, navodi se u saopštenju koje su objavili američki državni sekretar Antony Blinken i ministri spoljnih poslova Velike Britanije i Kanade, Francuske, Nemačke, Japana i Italije. U saopštenju se još dodaje da zemlje G7 podržavaju humanitarne pauze i koridore kako bi se omogućila hitna pomoć, kretanje civila i oslobađanje talaca. Sastanak G7 je delom bio pokušaj da se obuzda humanitarna kriza, a da se šire razlike u Gazi ne produbljuju, piše Associated Press. Američki državni sekretar Antony Blinken ponovo je odbacio pozive na hitan prekid sukoba Izraela i Hamasa u pojasu Gaze i izneo stav Sjedinjenih država o tome kako bi trebalo da izgleda dan posle okončanja rata u palestinskoj enklavi. On je na konferenciji za novinare nakon sastanka G7 u Tokiju rekao da svi žele da se što pre okonča sukob i da se umeđu vremenu minimizira stradanje civila, prenosi Guardian. Ali kao što sam razgovarao sa svojim kolegama iz G7, oni koji pozivaju na hitan prekid vatre imaju obavezu da objasne kako da se nosimo sa neprihvatljivim ishodom koji bi verovatno doneo, zaključio je Blinken. Srđane. Dobro, hvala ti, evo mi gledamo i dalje što se dešava, vidjet ćete i vi sada. Profesore, da pojasnimo i drugu mapu, recite nam, da li je moguće jednom naredbom, političkom odlukom, vojnom silom u krajnjem slučaju premestiti toliko miliona ljudi sa severa na jug te uske teritorije? Evo vidite, odlična je ona tamo karta, vidite jer označava urbane zone. Evo o čemu se radi. Ovde je 42 kilometra od ovde bi u prilike mogli da kažemo najsevernije tačke, gde pokazuje crossing, pa do egipatske granice 42 km. A u širinu koliko? U širinu od 7 do 12 km. Dakle, ovde ide na 12 km. A ovde samo 7. A ovde u prilike 7. E, vidite sad o čemu se radi. Prodori izraelske vojske, to se vidi lepo na onoj karti, vidite da je Gaza City. Vidite, ovde je Gaza City i to nam pomaže. Ovde ima preko 2 miliona stanovnika, ovde je Gaza, grad u užem smislu. Tu bi moglo da bude 950.000 do milion ljudi. Ovde se nastavlja neki urbani kontinuitet. I ovde je jedna... Znači, taj naseljeni deo je obeležen žutom bojom, a sivom bojom su obeleženi kampovi za izbeglice. Nalaze se ovde, ovde, ovde i ovde dole. Jeste, i vidite, izraelska vojska ovde prodire. Ovde, otprilike. Da. Tu prodire na zapadnoj ivici, u stvari ovo je bio, ajde, ako je ovo bukvalno zapad, ajde da kažemo jugozapad bi bio, ako bukvalno gledamo strane sveta, ovde na ivici te urbane zone prodiru izraelske snage. Oni su, ja sam zaista gledao prošle sedmice kartu... Čekajte, ali kakva je tu logika? Oni su pozvali ljude da se presele sa severa na jug, a da li oni to njima blokiraju tu sada prolazu? Oni su donekle prodreli ovde. Moram da kažem, prema podacima od protekle sedmice, kada sam detaljno gledao situaciju, za ovih nekoliko dana nisam stigao da vidim da li ima neki promena, ne verujem da ima. Oni su otprilike dovde došli i ovde ima odbrane od strane snaga Hamasa i te milicije koja ne drži klasičan frontalnu liniju odbrane, nego su to više gerilsko-urbani načini delovanja, udari, iznenadni napadi, snajperi i tako dalje, koji nanose izvesne gubitke i izraelskim snagama. Vratimo se ovoj mapi, molim vas. Da li je moguće da na kraju svega, zahvaljujući ovom ovde graničnom prelazu koga ste zaklonili sada, Rafa, dođe do nekakve trgovine živim ljudima koji će zarad nekakve političkog nekog ustupka biti svi prebačeni, odnosno će im biti dozvoljeno da dođu na teritoriju Egipta? Da. To je veliko pitanje. To zavisi od Egipta. On je u prvim danima gotovo zatvorio granicu. To je jedno vrlo delikatno pitanje. Danas je potpredsednik izraelske vlade, zaboravio sam njegovo prezime, dopunio izjavu Netanjahua, koji je govorio o nekoj upravi u Gazi jedno vreme. Međutim, on je rekao da to apsolutno podrazumeva punu civilnu samoupravu stanovništva, demilitarizaciju i organizovanje neke civilne uprave koja će apsolutno imati autonomiju.
Dakle, mi još uvek ne možemo da vidimo u ovom trenutku o čemu se radi. Ono što znamo da je poginulo oko 10.000 ljudi, od čega po nepreciznim informacijama više od 4.000 dece, što je sve izuzetno zabrinjavajuće. Ima i povređenih i mrtvih novinara i to je... Koga to sve brine, da vas pitam, osim nas, naše gledalaca, koga još to bi trebalo da brine, a o tome ne govori ništa? Trebalo bi da brine o sve, pre svega Izrael. Vidite, Izrael ima relativno povoljnu geopolitičku i geostratešku poziciju. To se donekle prenebregava. Ta povoljnost je od odsustvu neposredne ratne pretnje od njegovih suseda, koja je do izvesne zone isključena. U isto vreme, o čemu se vrlo malo govori, indijska vlada je promenila kurs koji je imala. Indija je velika sila na čitavom ovom prostoru i ona je ranije vodila propalestinsku politiku. Međutim, ova vlada Modija, koja u isto vreme ima zapaženu ulogu u BRICS-u i u ŠOS-u i podržava Rusiju u ukrajinskoj krizi, upravo razvija hindu nacionalizam, koji je uperen protiv muslimana, s kojima oni imaju problem, to su Bangladeš, Pakistan, Kašmir i tako dalje. Shodno toj doktrini, oni su proglasili akciju Hamasa kao teroristički čin i pozdravljaju napore Izraela i zvanično i na svaki način. Šta pretpostavljate? Kako će se ovo završiti? Mora da se završi jedan dan, kao i sve. Da li će ovo zauvek biti teritorija na kojoj žive Palestinci? Da li će ovo u bliskoj budućnosti biti Izrael ili neka treća teritorija? Ne verujem da će, vidite. Izrael ima određeni bonus tolerancije sa ovakvim razvojem odnosa snaga. Da je Rusija zauzeta ratom u Ukrajini i nema spremnost da ulazi u prošireni sukob. Da Iran ne sme da reaguje bez aktivne saglasnosti i podrške Kine i Rusije, koja za sada izostaje. Indija je promenila stranu. Dakle, Indija se nalazi u jednoj situaciji da podržava Izrael zvanična vlada i suzbija anti-izraelske demonstracije u Indiji. To sve pogoduje Izraelu, da on ima određeni bonus, da može da primeni silu, ali sa ograničenjem da ona ne sme da bude preterana. Ako bi bila preterana, postoji opasnost da se javno mnjenje u Jordanu ustalasa, izvrši pritisak na prozapadnu vlast i da ona mora da demonstrira određeno anti-izraelsko raspoloženje. Dakle, Izrael može da vodi akciju dok ona se tretira kao neka antiteroristička akcija koja nema preterane civilne žrtve. Nažalost je tako. Da, možemo se vratiti. Profesore, da li ste verovali pre samo par godina da ćemo pričati o ovoj temi, a posebno o toj temi kada se završava jedan rat, bar medijski, onda kada počinje neki drugi? Da li će se bar medijski ovaj rat završiti kada počne neko i otvori se, kako se to kaže, neko treće žarište? Plašite se da će to biti gde? Nažalost, to je jedan već viđen scenario. Dakle, jedan rat je praktično još uvek traje. Mi o njemu ne pričamo više, a setimo se do pre samo koliko, mesec dana, mesec i po dana, rat u Ukrajini je bio glavna tema. Potpuno se sad zanemaruju neke bitne činjenice koje se u Ukrajini dešavaju i o tome vidim ceo svet više ne govori. A to su... Pa videli smo da je nuklearna elektrana bila vrlo ugrožena pre samo nekih desetak dana, ali tako, i o tome smo ranije vrlo intenzivno pričali. Kad god se približi bilo koja strana nekoj od tih nuklearnih elektrana, to je bila tema broj jedan. A sada je to samo negde sporadično spomenuto kao neka nebitna vest. Dakle, šta hoću da kažem, ovaj rat je nastao u jednom vrlo interesantnom trenutku i sam taj početak rata, 7. oktobar, ima jednu zanimljivu simboliku. To je, ne zaboravimo, rođendan predsednika Putina. Dakle, vrlo zanimljiv datum, jer ne treba i ovo zanemariti, fokus javnosti... Mislim da je to slučajnost, pa ste to pomenuli, ili šta hoćete? Čujte, ne mislim da uopšte postoji u međunarodnim odnosima i u takvim odnosima mnogo slučajnosti. Ovo je... Dobro, zašto, kako je onda to poruka, baš na njegovu rođendan? Upravo hoću da vam to sada objasnim. Ova sada fokus javnosti koji je prebačen sa Ukrajine na pojas Gaze, na prvom mestu i najviše pogoduje Rusiji, zato što je i međunarodna javnost, a i generalno fokus mnogih značajnih političkih subjekata na međunarodnom planu preusmeren sa Ukrajine
na dešavanja u pojasu Gaze. Tako da ova dva rata nisu u potpunosti, ja ih ne mogu posmatrati kao potpuno izolovane slučajeve. Tu postoji jedna uzročnost i to će, nadam se, dokazati kasnije i nauka i neka kasnija analiza. Ali zaista pitanje Ukrajine i pitanje pojasa Gaze su u tesnoj povezanosti. Ali, profesore, premijer Netanjahu je poručio da nema prekida vatre dok se ne oslobode svi taoci u Gazi. Čak i da to Hamas prihvati. Ko bi mogao da bude garant da će zaista taj sukob tog trenutka i da stane? I ko može nama da garantuje u ovom trenutku da su ti taoci uopšte više živi? Šta se sa njima događa? Mi nemamo apsolutno nikakav podatak o tim ljudima. Mi ne znamo gde se oni drže, pod kojim okolnostima se oni drže, da li su možda i oni negde na neki način pogođeni ovom intervencijom Izraela na pojasu Gaze. Dakle, ako govorimo o samim taocima, ja mislim da oni samo služe kao jedan dobar alibi za ovo delovanje Izraela prema Palestini. Ne verujem da tu zaista postoji toliko jaka želja i iskreno nastojanje samog Netanjahua da oslobodite taoce. Jer da postoji ta želja, on bi se malo više interesovao o njihovom trenutnom položaju. U vezi s tim što govorite najnove vesti iz Kijeva, Ukrajini preti ekonomski kolaps sledećeg godina ako njeni zapadni saveznici ne popune ogromnu rupu u njenom budžetu. Izjavio je večeras ukrajinski ministar finansija Marčenko. Ekonomska kriza bi bila veoma, veoma traumatična, ne samo za Ukrajinu, već i za celu Evropu, rekao je ono za portal Politico. Pomoć Evropske unije Ukrajini ističe u decembru. Evropska komisija je obećala paket od 50 milijardi evra u naredne 4 godine, ali su se Mađarska i Slovačka usprotivile daljem finansiranju Kijeva, navodeći da su zabrinute zbog korupcije u toj zemlji. A Hamas je onda optužio Agenciju Ujedinjenih nacija za palestinske izbjeglice da je, kako su rekli, u dosluhu sa Izraelom u prisilnom raseljavanju stanovnika Gaze. UN i njeni zvaničnici snose odgovornost za ovu humanitarnu katastrofu. Zašto to radi Hamas? Šta bi inače mogla da uradi ta agencija osim da zbrinjava izbjeglice? Pa ono što smo mogli i da vidimo i nažalost da čujemo je da dosta ljudi koji su radili za tu agenciju su stradali upravo u bombardovanjima i u izraelskim akcijama. Ono što agencija u ovom trenutku zaista može da uradi i očigledno pokušava jeste da na bilo koji način olakša tamošnjem stanovništvu svakodnevni život, ali kad pogledamo slike i kad čujemo prosto priče tih ljudi, nekako je jasno da to u ovom trenutku nije moguće. Dakle, vrlo je možda i pravi primer onoga što se dešava je da kada je pre nekoliko dana su Palestinci negde u Gazi upali u neko skladište te agencije i počeli da uzimaju hranu, vodu, sve ono što im je neophodno. Agencija izašla sa saopštenjem gde je rekla da, oni jesu upali u naše prostorije, ali ti ljudi prosto to moraju da urade, jer na drugi način ne mogu da dođu do onoga što im je neophodno za život. Od Hamasa, osim ovakvih izjava, mogli smo danas da čujemo, odnosno da pročitamo u intervju koji je jedan visoki njihov zvaničnik dao za New York Times, je da zapravo oni ne žele da kontrolišu pojas Gaze, već da je njihov cilj bio da se vrati pažnja na palestinsko pitanje, da je njihov cilj trajan rat sa Izraelom, rat koji će se proširiti i na druge frontove. Pretpostavljamo da misle na Hezbolah iz Libana i na front iz Sirije i moguće da se otvori sa još neke strane i ono što jeste proklamovani cilj i Hamasa i svih grupa koje se zalažu za uništenje Izraela. Dakle, oni postojanje Izraela ne vide kao bilo kakvu mogućnost, tu ne postoji mogućnost dogovora, to je jedini cilj koji oni zapravo imaju. Kao što ste rekli, upravo vi, Hamasovi zvaničnici, nadaju se trajnom ratu i ne žele da upravljaju Gazom. Milice, ko je to rekao i gde? Visoki zvaničnici Hamasa su napadom na jug Izraela 7. oktobra imali za cilj da promene celokupnu jednačinu i vrate pažnju na palestinsko pitanje, a istovremeno žele trajan rat, rekao je Halil Al-Haya, član politbiroa Hamasa u Kataru. Ono što bi promenilo jednačinu podrazumevalo je veliki akt i bez sumnje bilo je jasno da će reakcija na ovaj značajan čin biti velika. Morali smo da kažemo ljudima da palestinsko pitanje neće nestati, rekao je Al-Haya za New York Times.
Oni i ostali članovi Hamasa odbacili su da žele da upravljaju Gazom, a umesto toga su izrazili podršku za beskrajnim konfliktom. Nadam se da će ratno stanje sa Izraelom postati trajno na svim granicama i da će arapski svet stati uz nas, rekao je Hamasov medijski konsultant Taher El-Nunu. Al-Haya je dodao i da Hamasov cilj nije da vodi Gazu i da se bavi pitanjima vode, struje i slično. Ova borba nije zato što smo želeli da dođemo do goriva ili radne snage. Ne tražimo ni poboljšanje situacije u Gazi. Ova situacija je da se kompletno promeni situacija, rekao je Al-Haya. Srđane. Dobro, hvala ti. Saro, da vidimo sada kratko jedan politički komentar. Upravo ćemo pogledati video komentar mladog aktiviste sa Filipina. Nema opravdanja za ubistvo nekoliko hiljada Palestinaca i crveno označavanje beživotnih tela, uključujući decu i mlade. Osuđujemo uzdržanost administracije Markusa Juniora od glasanja za rezoluciju Ujedinjenih nacija povodom humanitarne krize u Gazi. Apelujemo za solidarnost sa filipinskom omladinom, omladinom Palestine. Pozivamo na kraj genocida i na odgovornost za kršenje internacionalnog humanitarnog prava. A vi nastavite da učestvujete u programu. Hvala ti da se vratimo ne ovoj, nego prethodnoj izjavi. Jedan od lidera Hamas izjavio New York Timesu u Kataru da je cilj te organizacije da nije da upravlja Gazom, već je trajni rat. Pa nije li ta izjava nekako nelogična, ako ne i nerealna? Ona dolazi u vreme kada se svetsko javno mnjenje upravo okreće ka Palestincima. Vidite, u knjizi Terorizam, čiji je autor Dragan Simeunović, ja sam pre više godina radio analizu te knjige, kaže se da je definicija terorizma šokantno delovanje određenih grupacija koje treba da šokiraju javnost tim manifestacijama, dakle terorističkim akcijama, i za koji se redovno nalazi određena politička poruka. U ovom slučaju bi se usudio da zbog opisanog stanja koje traje u dužem vremenskom periodu, da susedne arapske zemlje, pa čak i arapski svet u celini, polako prepušta svojoj sudbini Palestince. Dakle, oni i dalje njih podržavaju humanitarno, verbalno, politički, ali to više nije kao ranije. I u tom kontekstu oni pokušavaju da zatalasaju svet, da skrenu pažnju, čime bi vlade u Jordana, Egipta, pre svega te dve zemlje, koje nemaju unutrašnje građanske ratove, kao što to imaju problem Sirija, kao što to ima Liban, kao što je Irak rasturen. Dakle, ove vlade koje se i direktno graniče sa enklavama palestinskim Gaza, odnosno zapadna obala, da se one prodrmaju i da na taj način i šire svetsko javno mnjenje oni vrate u fokus njihovu politiku. Zato što je Fatah, koji je prirodni naslednik PLO-a i Jasera Arafata, nekako izgubio popularnost u palestinskim redovima zbog suviše pomirljive politike. Inače, Fatah vlada na zapadnoj obali. I Hamas na ovaj način želi jednom militarističkom i na momente terorističkom politikom da zatalasa i da ponovo resetuje tu situaciju koja je umrtvljena. Da li ima drugih načina za taj cilj? Sigurno da ima, ali oni su se u ovom trenutku opredelili. Za analitičare, recimo za mene, mislim da nemoguće je da je sam Hamas došao do ovakvog elementa, da mora postojati podudaranje određenih interesa. Ja se slažem sa poštovanim profesorom da je ovo Rusiji donelo relativan predah u nekom svetskom javnom mnjenju. Ali ne bih mogao da kažem da ovo što se dešava nema negde i interes vladajućeg Vašingtona. Zašto? Šta bi to Vašington mogao da poentira taktički, a šta bi mogao da poentira strateški? Dakle, prvo, taktički, to je skretanje pažnje. Dakle, upravo što je kolega ocenio i realno procenio da je svetsko javno mnjenje skrenulo pažnju sa ukrajinske krize kratkoročno. Ali kome to može da odgovara? Pa nije li Vašington pokretanjem ideje Ukrajina anti-Rusija, koja je po meni ključno dovela do sukoba
upravo gurao nerealnu opciju u zapadnim javnim mnjenjima, naročito u Evropi, da Ukrajina može da dobije rat. I pošto mi to znamo da to nije moguće zbog odnosa snaga, zbog kapaciteta Rusije, što ja volim da kažem, bori se jednom rukom, dakle bez regruta i bez rezerve. Samo sa delom profesionalne vojske i dobrovoljaca. Znači, čak i Rusija kad bi ozbiljan poraz pretrpela, ona bi samo pojačala svoje redove i opet dobila rat. Dakle, sada se ta iluzija, kako je kaže Freud, njegovo čuveno delo budućnost jedne iluzije, ovo je budućnost jedne iluzije da Ukrajina može da izađe na Azovsko more. To je nerealno. To je nemoguće. Oni ne mogu da dođu do takmaka. A kamo li da dođu do Azovskog mora? U tom kontekstu oni privremeno prebacuju pozornicu u drugom pravcu. Zašto je to za njih bitno? Zato što kada bi analitičari, stručnjaci dali realnu procenu da Ukrajina nema kapacite da dobije rat i nema kapacite da izvrši kontraofanzivu, tada bi motivi zapadnih javnih mnjenja u Evropi, koji finansiraju Ukrajinu na različite načine, koji se odriču svojih benefita od strateške ekonomske saradnje sa Rusijom zbog sankcija koje su morali da prihvate, a koje je nametnula duboka država, američka, i treće, koji izdržavaju izbeglice ukrajinske na svojoj teritoriji, što je za Francusku i niz drugih zemalja realan izdatak. Dakle, zamislite još da kažu, pa mi vodimo rat da bi uzeli 10 km teritorije. Pa to niko neće prihvatiti. I zato Zelenski stalno vraća priču o Krimu. Jer kada bi on rekao, mi idemo da korigujemo, dakle ovako, to je jedan potencijalni dobitak Amerike. Drugi potencijalni dobitak Amerike, u kojem se uopšte ne govori, jeste vlada Netanjahua i kompletna vlast u Tel Avivu. Svaka vlast u Izraelu mora da bude proamerička. To proizilazi iz suštine američko-izraelskih odnosa. Da ne govorimo o 9 milijardi dolara svake godine koje SAD daje Izraelu. Ovde se radi o nečemu drugom. Jako je Netanjahu formalno proamerički, on ozbiljnu samostalnu politiku vodi jer razume da promena odnosa snaga u svetu, razvoj multipolarizma, koji sad vidimo i kroz širenje BRICS-a, dovodi njegovu vladu da pored saradnje strateške sa Vašingtonom održava dobre odnose pre svega sa Moskvom. A to je ono što se ne sviđa dubokoj državi. Dubokoj državi ne odgovara kada je Vučić išao 9. maja na dan pobede, da tamo bude i Netanjahu. Njima to ne odgovara. Njima ne odgovara da je krajem marta prošle godine predsednik vlade Izraela otišao i u Moskvu i u Kijev i pokušao da ublaži sukob što je odgovaralo o Rusiji. Dakle, ovako, šta Amerika taktički dobija ovim sukobom? Pazite, nemojte da imamo iluzija. Ono što je uradio Hamas, da li je to moglo da iznenadi američke službe? Da li su američke službe pravovremeno obavestile Tel Aviv? Pa odgovorite, jesu li ili nisu? To je sumnja koju mi ne znamo. To je za rekonstrukciju. Ali sumnja dovodi do toga da Amerika ima neki benefit od ovoga. I najzad da kažem koji su strateški benefiti Amerike. Skrivena agenda. To bi moglo da bude bombardovanje Irana. To bi bilo jednokratno, pazite, američki ugled se smanjuje. Sile multipolarizma napreduju. U samoj Americi Trump vodi potpuno alternativnu agendu koja je još uvek prisutna kod dobrog dela birača i sledeće BRICS-a širi. Bombardovanje Irana, efikasno bombardovanje, pogađanje 2-3 cilja, kao što je bilo ubistvo generala, bi odjeknuo u svetskom javnom mnjenju. Po meni, to je skrivena strateška agenda Vašingtona. Da rezimiram, Vašington ne želi razvoj ozbiljnog sukoba na Bliskom istoku, ali nije imao ništa protiv da dođe do nekog talasanja gde bi on dobio taktičke ciljeve. Kao što je nova vlast u Izraelu, koja je potpuno produboke države i u isto vreme koja bi dovela do skretanja pažnje od kraha ukrajinske ofanzive. Zalužni je rekao ono što smo mi znali koji se bavimo time. Sad mi izlazi ovih dana knjiga nova o ratu u Ukrajini, objavljuje Mali Nemo, zove se Ukrajinski geopolitički čvor, zarez, da li je Ukrajina neuspela država. Gde sam analizirao 30 godina nezavisnosti i došlo do zaključka da je isključeno. Zalužni priznaje sada ovih dana da nema kapaciteta Ukrajina za uspešnu kontraofanzivu. To je sve umanjeno zbog ovih vesti. Dakle, moja je hipoteza, kad date hipotezu, onda imate indikatore, pa će vreme pokazati koliko je to realno, da su i Bajdenova administracija
nije imala ništa protiv privremenog rasplamsavanja sukoba na Bliskom istoku, koji im donosi ove male taktičke benefite i potencijalni veliki benefit. Da se u jednom trenutku bombarduje Iran. Da se vratimo pričom na teren, a vi ćete nastaviti to upravo kod Irana kasnije. Italija šalje bolnički brod koji će pristati blizu obale Gaze da pomogne u lečenju žrtava izraelsko-palestinskog sukoba. To je najavio danas italijanski ministar odbrane. U ovoj vesti se, odnosno ako se pažljivo analizira njegov izjav, on ne kaže doći će do same obale Gaze, nego će pristati blizu obale. Šta to znači? Da li je, kako je to rešenje? To znači da ljude kojima treba, pardon, kojima treba lekar, će morati staviti nekakve brodove, čamce, da se prevoze nekoliko stotina metara do te ploveće bolnice. Da li je to rešenje? Pretpostavljam da je to neko rešenje koje je uslovljeno bezbednosnim rizicima koji postoje i pretpostavljamo da italijanski brod iz tog razloga nije smeo bliže da priđe. Ali mislim da je mnogo značajnije tu pitanje Italije koja se kao NATO zemlja i kao, jel tako, izrazita članica Evropske unije negde vrlo jasno nudi da pomogne. Naravno, ovo treba posmatrati kao pomoć u tom nekom humanitarnom smislu, ali ako gledamo i generalno svetsku javnost, možemo da primetimo jedan značajan diskurs koji prema Palestini nastupa u poslednje vreme. Jer upravo je cenjeni kolega profesor Petrović rekao jednu značajnu i bitnu stvar. Netanjahu je, naravno, američki čovek i tu dileme nema, ali njegova politika negde, od početka njegovog mandata, miriše upravo ka tom nekom radikalizovanom stavu. I njegova, da kažemo, glavna ideologija na kojoj je dobio izbore je uništenje Hamasa. Mislim da je ovo samo i njemu dobro došlo da ojača svoju političku poziciju u Izraelu, dok sa druge strane evidentno on dovodi svojim ponašanjem Izraelu jednu nepovoljnu poziciju. Tako da mešanje Italije kao značajne i NATO države i značajne EU države predstavlja jedan vrlo, po meni, zanimljiv pokazatelj. Naravno, humanitarni aspekt je tu na prvom mestu, ali treba se malo možda pozabaviti i tom političkom pozadinom samog ulaska Italije u ovaj sukob, jer to je direktno praktično ulaženje najbliže do sada koje smo imali. Kako vi onda razumete to što Izrael navodi da ne planira okupaciju Gaze, ali da je potrebno bezbednosno prisustvo? Pa ko bi mogao to da obezbeđuje? Oni, neke mirovne snage, Sjedinjene države? Ko? Pa dobili smo vrlo nedefinisan stav, jer znamo da, dakle, od kada se izraelska vojska poslednji put povukla iz Gaze, da je to praktično bilo u periodu kada je Hamas, dakle, kao pokret preuzeo kontrolu na tim područjem. Govorili smo malo pre, profesor Petrović je govorio i o Fatahu, koji de facto predstavlja palestinsku samoupravu i kontroliše i dalje zapadnu obalu ili makar njene delove, ali gubi i na popularnosti, a i činjenica je da se ne raspisuju izbori na palestinskim teritorijama, jer rukovodstvo Fataha strahuje da bi radikalni pokreti, među kojima i Hamas, mogli da pobede i da bi prosto mogli na neki način da ih smene u kontroli onoga što Palestinci trenutno imaju. Koliko je sada, dakle, moguće da se prati dalji razvoj, to ćemo svakako morati da vidimo, ali ono što Hamas trenutno ima, dakle, možemo da vidimo da jeste velika radikalizacija i da oni zaista pokušavaju i trenutno se možda zaista i ponašaju kao prosto jedna teroristička organizacija. Nema tu plana ni o bilo kakvoj upravi, ni o bilo kakvoj daljoj konkretnijoj kontroli na tom teritoriju. Reč mir, odavno niste čuli. Pa, zašto tamo da vas pitam svako ko... Nismo ga dugo čuli ni kada govorimo o situaciji u Ukrajini, a ovo je ipak sukob koji ne traje 600 i nešto dana, traje, ako pogledamo samo ovaj poslednji, 30 i nešto, tako da... Možda još nije vreme da se izgovarite reči. A da li ste primetili da u ovom delu sveta onaj ko pomene termin mir, prvo dobije Nobelovu nagradu, a onda dobije metak? Pa ili to, ili najavom mira dobijete Nobelovu nagradu, a onda vašim postupcima činite potpuno drugačije. Kada se radi o rešenju za Gazu, ukoliko je i moguće, razne opcije su tu bile na stolu. Dakle, da li da
Izrael opet na neki način, opet još što je rekao premijer Netanjahu, i dalje nedefinisano kontroliše taj prostor. Da li će dobiti neke mirovne snage Ujedinjenih nacija, da li će se raditi o mirovnim snagama možda samo arapskih država, pa se i pominjalo u nekim analizama da bi možda moglo da dođe do nekog povratka Fataha kroz određene ličnosti koje su ranije bile predstavnici Fataha u tom području, ali ono što je u ovom trenutku očigledno je da možda Izrael takvim stavom pokušava da prolongira situaciju i da ni Izrael zapravo ne daje definitivna rešenja. Očigledno je da i njima u ovom trenutku odgovara možda ne rat koji će trajati onako kao što to želi Hamas, ali da se nastave ratna dejstva, jer da je svakako u toj situaciji lakše i kontrolisati i manipulisati određenim stvarima. Snimak napada Hamasa prikazan je u 30 zemalja sveta. Milice, kome? Vlasti Izraela prikazale su snimak u 30 zemalja. On traje 47 minuta i prikazuje najveće zločine 7. oktobra, kada su palestinski ekstremisti iz pojasa Gaze probili graničnu ogradu i ušli na jug Izraela. Snimak su videli, pored ostalih, urednicu New York Timesa, zaposleni u Beloj kući, šefovi Centralne obaveštajne agencije Britanske službe bezbednosti MI5 i drugih zapadnih obaveštajnih agencija. Oko 1000 ljudi je videlo snimak sa kamera koje su bile na telima sada mrtvih napadača. Taj video se koristi u nastojanju Izraela da objasni oštar odgovor na napade i neophodnost eliminisanja islamskog Hamasa koji vlada u Gazi. Premijer Izraela Benjamin Netanjahu navodno razmišlja da li da se film prikaže javnosti, ali su se neke porodice žrtava izjasnile protiv. Među njima je i Sabina Tasa, čiji se suprug vidi na snimku kako skače na granatu da bi spasio svoju decu. On i sin su poginuli, a supruga je rekla da želi da oda počast njihovim životima, a ne smrti. Srđane. Hvala. Profesore, jemenski Huti potvrdili su danas da su lansirali veliki broj balističkih raketa i dronova ka Izraelu. Oni kažu, napali smo Izrael 3 puta i još ćemo ga napadati, rekao njihov portparol. Pa kakva je uloga Huta u palestinskom sukobu i da li samo sa Hezbolahom iz Libana mogu da skrenu pažnju izraelske vojske sa Gaze i pažnju Amerikancima sa Iraka? Pa nije, vidite, mi ovde vidimo takvu podelu karata koja je, i dalje sam tog uverenja, veoma povoljna za Izrael, veoma nepovoljna za Palestince. Tako su karte podeljene da je mala šansa, ja zaista pripadam tim ljudima koji misle da je veoma mala šansa za proširenje sukoba. Tako su, jednostavno se tako stvari razvile. Naveo sam da Indija, koja apsolutno sada podržava Izrael punim kapacitetom. Dakle, Indija koja je važan strateški saradnik Rusije. I ona na taj način dodatno motiviše Rusiju da se ne upušta u sukob. Dakle, Rusija ima izuzetne motive da se ne upušta u sukob. To je rat u Ukrajini. To je da ona nema interesa da se sukob razvija. To je stav Indije. Prema tome, kako Iran zavisi od stavova Kine i Rusije, a znamo za Rusiju sigurno, koliko se ja bavim, da je apsolutno, ona i što je primila predstavnike Hamasa, apsolutno to je bio samo jedan statički čin bez nekog određenja. Dakle, Iranu su vezane ruke, mislim da je stav Indije dodatno zakucao poziciju da Rusija i Kina neće dozvoliti Iranu da uđe u sukob. Onda ako vidimo ove okolne države, mislim da vrlo mala, dakle, vi ste me pitali za, ali to je malo za Jemen. Da bi se tu nešto, postavljate da se Jemen nalazi na karti, pa to je ogromno prostranstvo. Mislim da su tako postavljene karte da Izrael ima zeleno ili žuto svetlo da sprovodi akciju, ali bez maksimalnih žrtava. Otprilike, ako bi žrtve prešle neku granicu, onda bi javna mnjenja u Egiptu... Ko je taj koji postavlja tu granicu? Pa ne, ne, ne postoji. Evo najnovije vesti iz Vašingtona. Samo saslušajte pa ćete reći. Nevladina organizacija Save the Children saopštila je danas da su deca u pojasu Gaze koju ne ubiju bombe u riziku da umru od gladi, bolesti ili dehidratacije. Situacija je katastrofalna. Civili, posebno deca, nastavljaju da plaćaju najveću cijenu nasilja koje je u toku, rekla je Aleksandra Saje iz te organizacije u Vašingtonu.
Ona je dodala da je ukupan broj dece koje su ubijene u Gazi u prethodnih nekoliko nedelja veći od ukupnog broja dece ubijene u svim sukobima od 2019. godine. Znamo da je više od 1000 dece nestalo ili je zarobljeno pod ruševinama, navela je SAE. Naglasila je da će brojke nastaviti da se pogoršavaju ukoliko ne bude bio uspostavljen prekid vatre. Da, situacija nije maksimalno povoljna za Izrael, jer u samoj Americi postoji značajan deo javnog mnjenja koji se tome protivi. Ali, kažem, tako su, nažalost, postavljene karte. To je moja procena profesionalno. Moguće da nije, ali zaista mislim da je presudan u ovoj podeli karata stav Indije i zaokupljenost Rusije. Sa takvim postavkama Iran ne sme da reaguje. Dakle, do te mere imaju odrešene ruke Izrael. Da čak Amerika ima tu skrivenu agendu koja bi za nju bila bingo, a to je da udari u jednom trenutku neki cilj i pogodi neku grupu Irana koja bi imala veliku propagandni efekt. E sad, koji je širi interes Amerike? Americi ne odgovara razvoj situacije. On se razvija na uštrb njenih interesa lagana erozija. Što znači ulazak Egipta, Saudijske Arabije, Ujedinjenih Arapskih Emirata, opadanje, dedolarizacija, zaoštravanje odnosa realno sa Pekingom, loši odnosi sa Rusijom. Ona drži zapadnu Evropu kao svoj dobitak. I sada, aktiviranjem Bliskog istoka, gde su ogromna nalazišta nafte i gasa, svetski dolari, da tako kažem, u bogatstvu, ona vrti rulet, znači zavrti pa šta bude, to je sve rizično, očekujući takav razvoj situacije, da ona ova ima ova dva taktička dobitka sigurna, ima u izvesnosti da negde pogodi Iran, neku tačku, ulaz u Moreus i tako dalje. Pazite, Amerika ima to i razmatra zbog svog javnog mnjenja, zbog izbora i zbog prestiža u svetu. Ali čekajte, profesore, pojasnite, već treći ili četvrti put pominjete tu tezu mogućnosti napada Amerike na Iran. To bi bio taktički udarac. Zar to nije upravo najveći rizik koga se plaše cijela planeta, zato što je to ogromna zemlja, mnogoljudna zemlja, zemlja koja ima pretpostavlja se šta sve od naoružanja. To je vrlo složena operacija. To je moguće u vojno-diplomatskim slučajima uraditi, ali je zona najvećeg rizika. Dakle, Amerikanci posmatraju pri ovom odnosu snaga i sa izvesnošću ruskog uspeha u Ukrajini, što sam ja siguran više manje i svojim analizama, da je nemoguće da Ukrajina povrati ove teritorije. Jer čak i kad bi postigao uspeh, Rusija bi mobilisala vojsku i dobila. U tom kontekstu ona želi da postigne neki uspeh koji bi označio i kratkoročno i srednjoročno, kako u svetu, tako i na Bliskom istoku. A taj bingo bi bio vezanost Teherana. Da Teheran ima vezane ruke, jer Kina i Rusija plus Indija nisu saglasne, a one su članice BRICS-a i ŠOS-a, nisu saglasne sa bilo kakvim zaoštravanjem odnosa sa Vašingtonom. I u tom slučaju bi on mogao da dobije, izvinite, na izrazu šamarčinu. Znači, Amerika da proceni, Iranu su vezane ruke, ajmo da pogodimo neki cilj, neki patronni čamac, neko komandno mesto u onom Moreuzu, koje bi odjeknulo u svetu, a Iran ne bi imao kapacitet i hrabrost za odmazdu. Mislite da ne bi odgovorio? To, pazite, to su sve kalkulacije na ivici brijača, kao kad je dolazila ova Nancy Pelosi, ko je dolazio na Tajvan. To su vrlo rizične stvari. Ali ja ne isključujem da Amerika, njeni nosači aviona, koji su tu, da oni nisu tek tako došli. Tu su, iza vas. Da, oni su došli tu. Tako da Amerika ne bi... Dakle, koji bi bili dobici Amerike? Taktički uspeh Izraela, jačanje američkog prestiža u Izraelu, jačanje američkog prestiža u Bliskom istoku, i jačanje američkog prestiža u svetu sa svim ovim događajima, gde bi se ona postavila kao mirotvorac, ali bi tako navijala da Izrael ostvari taktičke uspehe. Ali više od 10.500 Palestinaca je poginulo do juče, među njima 4.000 dece ili više. I to kao da nije dovoljno da se svet nekako saglasi da ovaj sukob prestane. Što vama govori činjenica da su poginula i 92 radnika Agencije Ujedinjenih nacija, ali samo onog dela koji je zadužen za brigu o Palestincima?
To su, naravno, vrlo alarmantni podaci i to je nešto što zaista mora ozbiljno da uzdrma svetsku javnost, ali pitanje koje ste postavili, zašto se ne uspostavi mir, to je ono suštinsko pitanje koje imamo i upravo u Ukrajini i to su žarišta koja u ovom momentu nije politički dobar moment da budu ugašena. Upravo što je rekao uvaženi profesor, mi imamo ovo žarište koje je možda i namerno otvoreno u ovom trenutku, jer mi ne zaboravimo, za manje od godinu dana imamo američke izbore i mora da se neki rezultat, bar na jednom od tih planova, napravi. Mi, ako govorimo o Ukrajini, to su vrlo male verovatnoće da će Ukrajina pobediti, skoro nikakve. Mislim, mi smo to znali od samog početka i mi smo se oko toga uvek slagali. Ali je ovo sada značajno pitanje da se, znači, težište javnosti preusmeri na ovo polje gde, naravno, Amerika mnogo bolje stoji. Govorim namerno Amerika, jer ako govorimo o Izraelu, Izrael je jednako Amerika. I ono što ste vi malo pre rekli, i tu se moram, zapravo moram da dovršim možda ono što vi niste hteli da kažete. A to je da upravo postoji sigurna indicija da je i izraelski Mosad znao, kao naravno i američke bezbednosne službe, da se 7. oktobar sprema. To je prosto nemoguće. Mi moramo da se složimo oko jedne činjenice, da je Mosad jedna od možda najorganizovanijih obaveštenih službi na svetu. Upravo tako. I ja ih navodim mojim studentima kao primer. Evo, Mosad kao jedna od najbolje organizovanih obaveštenih službi, i obaveštenih i kontraobaveštenih. Kad je rođen još koji svetski lider? Koji rođendani su još opasni? Da li sad treba i to da znamo i da vodimo računa i o tim datumima? To je samo, svi veliki, da kažemo, događaj u istoriji, vi to znate mnogo bolje, uvek su se dešavali na određene simbolične datume. Tako da 7. oktobar smatram da je uzet simbolično. Kao što smo i mi imali u našoj novijoj istoriji simbolične datume. Ta simbolika datuma, igranje brojevima je, mislim, veoma zanimljivo. A kakva je ovo simbolika? Predstavnički dom u Američkom kongresu sinoć u ovo vreme izrekao je javnu opomenu demokratskoj predstavnici iz Michigana. Ona je jedina palestinska Amerikanka u kongresu zbog njene retorike o ratu u Izraelu i o Hamasu i tako dalje. Da li je za Ameriku teže to što je ona rekla u kongresu ili zato što je ona iz demokratske stranke, a ona je u stvari rekla, njena sporna rečenica je: od reke pa do mora Palestina će biti slobodna, a ona se u nekim krugovima tumači kao poziv na uništenje Izraela. Kako ste vi to shvatili? Ono što možemo da vidimo jeste da menja se stav, ako možemo da nešto nazovemo svetskim javnim mnjenjem, odnosno različitim reakcijama koje su dešavale što kod političkih struktura, što kod običnih građana. Dakle, mogli smo da vidimo i proteste za jednu i za drugu stranu, ali primetno je da nakon onog početnog šoka, dakle, posle napada Hamasa 7. oktobra, kada je najveći broj svih tih javnih skupova jeste bio posvećen podršci Izraelu i Izraelcima, možemo da vidimo da sve više imamo onih koji se zalažu za prava Palestinaca, koji podsjećaju na to da rešenje postoji, dakle, u teoriji, dakle, i po rezolucijama i po odlukama u nekim ranijim mirovnim pregovorima, rešenje za ceo ovaj prostor postoji. Dakle, doneto je. Nemoguće ga je sprovesti u ovom trenutku i pitanje je da li će ikada biti sprovedeno, a ono što smo mogli da čujemo i od visokih američkih zvaničnika u nekom trenutku, čak i od samog predsednika Bajdena, jeste da Sjedinjene Američke Države naravno podržavaju pravo Izraela da se brani, ali da bi neko buduće rešenje trajno trebalo tražiti u postojanju dve države na tom prostoru, dakle, s jedne strane Izraela, sa druge strane neke buduće palestinske države. Koliko je u ovom trenutku sve to povezano sa tim, koliko ima veze sa predstojećim izborima, naravno da sad svako tu traži svoje pozicije, koliko je u ovom trenutku u Sjedinjenim Američkim Državama, iako postoje protesti koji podržavaju Palestince, ali koliko je prijatno čuti, dakle, iz samog kongresa nešto tako, verovatno reakcija zbog toga
bila malo oštrija i teško da bi bilo ko u vladajućim strukturama američkim u ovom trenutku mogao da izađe i da kaže i da direktno stane na stranu. Dakle, mi ovde ne pričamo o Hamasu, dakle, pričamo o Palestincima, jer, dakle, Palestinci civili... Ali čekajte, izašao je... ginu u ovom trenutku najviše. Izašao je Blinken i rekao je, odnosno on je predstavio svoj plan za Gazu, za dan posle, kako kaže, a to je da Gazom upravljaju Palestinci, da se ujedine zapadna obala i Gaza, ali pod upravom privremenih vlasti, odnosno Mahmuda Abasa. Pa kako sad ovo vama izgleda? SAD ne zagovaraju ni brze, ni trajni mir. Pri tome oni nekako, vidite, potpuno istiskuju Hamas iz daljeg mirnodopskog života Palestinaca. A i sam Abas je nekoliko puta odbio bilo kakve detaljnije razgovore sa američkom stranom u ovom trenutku, jer je jasno, dakle, koga najviše Amerikanci u ovom trenutku podržavaju. Pitanje je zaista, već smo o tome i govorili, koliko Fatah u ovom trenutku ima podršku kod Palestinaca, koliko je trenutno u stanju da predstavlja palestinske interese, makar što se tiče palestinske javnosti, a i kada se govori o ujedinjenju palestinskih teritorija, pa evo, dovoljno je da pogledamo kartu i da bude jasno, dakle, koliko bi takvo ujedinjenje, odnosno stvaranje države praktično na dva dela teritorije i bilo moguće i koliko bi u nekom trenutku uopšte bilo i održivo. Ambasada Izraela u Srbiji danas je najoštrije osudila grafite mržnje koji su se proteklih nedelja pojavili na ulicama Beograda i ocenila da ti incidenti nisu odraz odnosa Srbije i Izraela, odnosno srpskog i jevrejskog naroda. Milice, šta su još saopštili? Uvereni smo da će nadležne institucije Republike Srbije učiniti sve, ne samo kako bi pronašle i sankcionisale počinioce, već i obezbedile svojim jevrejskim sugrađanima siguran i spokojan svakodnevni život, piše u saopštenju ambasade. Kako se navodi, na meti je bila nevladina organizacija Haver Srbija, koja godinama promoviše toleranciju, ljudska prava i inkluzivno društvo, boreći se protiv antisemitizma i ksenofobije. U noći između 6. i 7. novembra ispred prostorije organizacije nepoznati počinioci ispisali su poruke otvorene mržnje. Smatramo da ovi incidenti nisu odraz odnosa Srbije i Izraela, srpskog i jevrejskog naroda, koji su kroz istoriju vekovima uvek bili jedni uz druge, deleći istu sudbinu stradanja i zajedničke borbe protiv ideologija zla. To se naglašava u saopštenju. Izraelska ambasada ukazuje da i pojedinačni vandalistički akti mogu zatrovati društvo i stoga je važno da se reaguje na vreme. Ambasada Izraela takođe podsjeća da se sutra obeležava 85 godina od kristalne noći antisemitskog pogroma bez presedana, koji je trebalo da bude znak upozorenja za Jevreje iz Nemačke i Evrope, kako reči i ideologije lako prerastu u čin fizičkog nasilja, to između ostalog piše u saopštenju. Srđane. Dobro, hvala i da zaključujemo prostore. Predsednik Rusije Putin ocenio je danas da je situacija u svetu teška, da je napeta, ali i precizirao da je odnos Rusije i Kine u vojnoj sferi da prelaze na viši nivo. Što mislite, kako će to prihvatiti kolektivni Zapad? Pa očigledno da se multipolarizam razvija i da širenje BRICS-a i apsolutno da je Rusija na nogama ekonomski, da ona čak ima izvestan ekonomski rast u ovoj godini koji MMF i Svetska banka nisu mogli da predvide u toj osnovi. Samo bih dodao da ove moje špekulacije, skrivena agenda Amerike, ne treba razmišljati kao nešto što će se sigurno desiti, ali kao špil karata sa kojim Vašington igra. Dakle, sve sile imaju svoje taktičke ciljeve, skrivene strateške. Ja i dalje sam optimista da neće doći do širenja sukoba, da će se ovo lokalizovati i da će se stvari na Bliskom istoku vratiti na stanje kontrolisanog sukoba, koji kao jedan vulkan uvek se može pokrenuti, ali u ovoj fazi mislim da će Izrael poentirati na taj način što će umanjiti značaj Hamasa, što je njihov cilj, upravo ovo što je Blinken naveo, ja mislim da su i to dostižni ciljevi za Izrael. Kako je došlo do ove akcije, da li je Hamas, ko je njega motivisao, to je jedno drugo pitanje. Inače bih stvarno preporučio knjigu Levkova, Izraelska obaveštajna služba Mossad, koja je, mislim, najbolja knjiga koja predstavlja tu snažnu službu. I završio bih sa time da Tel Aviv, bez obzira kako se ovo završi i ko ostane na vlasti, će uvažavati razvoj multipolarizma i ostavljati dobre odnose, koliko je to naravno moguće, i sa Rusijom i sa Kinom.
i sa Indijom da bi ostao na nogama, jer ipak izraelski narod je sa svih strana okružen Arapskim morem, iako im geopolitičke okolnosti odgovaraju poslednjih nekoliko decenija, dalji razvoj situacije ka razvoju multipolarizma, slabljenje dominacije Amerike, nateraće Izrael da traži više oslonaca saradnje u regionu. Gde je naravno i Turska veoma važan faktor. Izraelski parlament Kneset usvojio danas zakon kojim se gledanje terorističkog sadržaja smatra kažnjivim. Pa objasnite nam šta je to teroristički sadržaj i zar nije bilo jednostavnije zabraniti, skinuti prosto taj sadržaj sa interneta, nego vrebati one koji to gledaju? Time se očigledno love oni koji pružaju podršku Hamasu, jer sa aspekta Izraela, pa generalno možemo da kažemo i sa aspekta, ajde da kažem, čitavog ovog savremenog i razvijenog sveta, delovanje Hamasa ima zaista elemente terorističkog delovanja i kad pogledate strogo teorijski, jel tako, Hamasovo delovanje jeste terorističko delovanje, to je ta gerilska borba koju oni sprovode i sam taj napad koji se dogodio 7. oktobra mora definitivno da se okarakteriše kao teroristički akt. Ovim zakonom mislim da je samo Izrael ponovo želeo da nađe alibi za ovo delovanje trenutno na pojasu Gaze, kako bi se delovanje Hamasa ponovo podstaklo, odnosno istaklo kao terorističko delovanje. I ovo je jedna vrsta, ja smatram, jedne propagande kojom se praktično opet udara na Hamas i svi oni koji bi možda i pasivno dali podršku Hamasu bi na taj način bili sankcionisani. I vi zaključite, molim vas, ministri spoljnih poslova zemalja članica Grupe 7 pozvali su danas na tu humanitarnu pauzu u ratu između Izraela i Hamasa kako bi se omogućilo da se osnovne zalihe isporuče civilima u Gazi. Pa kako vi to vidite? Da li Grupa 7 nema mogućnosti da pozove na prekid sukoba i šta pokazuje kao saglasnost da prekid vatre bude samo u humanitarne svrhe, a tu su ozbiljne države, Francuska, Nemačka, Italija, Japan, Ujedinjeno Kraljevstvo, Kanada, Sjedinjene države. Došlo je objašnjenje. Svi predstavnici svih država Grupe 7 su se obratili, a na neki način je možda najbolje pojasnio šta je tačno stav američki državni sekretar Blinken, koji je rekao da da, neophodna je humanitarna pauza da bi prosto mogla da uđe humanitarna pomoć u pojas Gaze ili da oni koji u ovom trenutku kojima je to dozvoljeno pređu na teritoriju Egipta, ali je posle toga rekao ali moramo da govorimo o humanitarnim pauzama jer ukoliko bi došlo do šireg ili dužeg prestanka sukoba, to bi omogućilo Hamasu da se oporavi, a znamo i on je pomenuo taoce, dakle znamo da oni dalje drže više od 200 talaca i to bi im prosto omogućilo neku reorganizaciju, te nema završetka sukoba, ali eto, treba omogućiti da se dostavi humanitarna pomoć. Ako se opet vratimo na početak, da se opet Palestinci pozivaju da se spuste na jug, Gaze, gde im se garantuje bezbednost sa jedne strane, a sa druge strane stalno se i preseca taj koridor i ti prozori za kretanje civila su sve kraći. Oni su stalno pod udarom što bombardovanja, što kopnenih akcija. Pitanje je u ovom trenutku koliko je zapravo moguće dopremiti humanitarnu pomoć na pravi način i na pravi način zaštititi civile, ali sigurno da Grupa 7 i predstavnici ekonomski najmoćnijih zemalja sveta žele da pošalju makar poruku da, eto, i oni se zalažu za zaštitu civila, iako ni u jednom trenutku niko ne osporava pravu Izraelu da se brani, a u ovom trenutku možda možemo da govorimo o tome koliko je sve ovo odbrana, a koliko je napad na, tako je, na Hamas. Protiv njih se vode sukobi, ali očigledno je da u svemu ovome, dakle da na svakog visokog zvaničnika Hamasa, čija se likvidacija objavi, strada desetine, stotine ili hiljade civila. Hvala na svim analizama, hvala što ste večeras gosti ovog programa. Da vidimo sada kratko jedan komentar sa društvenih mreža, a zatim što je danas rekao izraelski ministar, odnosno premijer Netanjahu. Saru, izvoli. Upravo ćemo pogledati komentar sa društvenih mreža o trenutnoj situaciji u Izraelu i Palestini. Saudijska Arabija, prva zemlja koja se prodala, dozvolila Amerikancima da postave svoje raketne sisteme, da obaraju jemenske avione i rakete. Mislim, to je tako nešto nisam očekivao, ni u snovima, niko nije očekivao. Čak i Rusija se začudila.
svi su davali veliku nadu, ali novac ispred svega, ispred vere, ispred svega. Nažalost. Turska i dalje ćuti, Pakistan, Iran i dalje ćute. Jemen se umešao u rat, on nije sposoban za taj rat. Imaju 43.000 aktivnih vojnika, manje nego Srbija, 555.000 km kvadratnih, to je smešno, bit će sprženi. Palestinci dalje ginu, deca ginu, ostali su bez vode, bez struje, bez svega, to je strašno. Ovi ostali laju, ništa ne preduzimaju, Izraelci gaze po Palestincima, ja tu ne vidim pobedu arapskog sveta. Posle izdaje Saudijske Arabije i ovih i dalje što ćute, ja to ne vidim. Jedan mali Izrael će da sravnja bukvalno jednu po jednu arapsku zemlju. To je... A vi nastavite da učestvujete u programu? Posle ovog komentara sa društvenih mreža slede i izjave iz sveta koje su obeležile današnji dan. Izraelski premijer Benjamin Netanjahu saopštio je da nema prekida vatre niti isporuke goriva u pojas Gaze, dokle god Hamas ne oslobodi sve izraelske zarobljenike. Upozorio je također libansku grupu Hezbollah da ne otvara novi ratni front, jer će mu to biti greška života. Inače, Daniel Hagari, portparol izraelskih odbrambenih snaga, rekao je da su spremni za odbranu i spremni su za svaki scenario koji to zahteva. Hamasa poručuju da će doći do prekida vatre. Nema prekida vatre, nastavljamo napred. Fokusirani smo na napad u Gazi, a istovremeno delujemo u svakom od sektora na severu. Mi smo u visokoj pripravnosti u Izraelu i suzbijamo terorizam, a u Crvenom moru spremni za odbranu i spremni za svaki scenario koji to zahteva. Ministri iz spoljnih poslova zemalja članica Grupe 7 pozvali su na humanitarnu pauzu u ratu između Izraela i Hamasa kako bi se omogućilo da se osnovne zalihe isporuče očajnim civilima u Gazi. Šefovi diplomatija zemalja članica G7 ponovili su svoju osudu napada Hamasa od 7. oktobra, kao i podršku Izraela na samoodbranu. Američki državni sekretar Antony Blinken rekao je danas na konferenciji za novinare u Tokiju šta Sjedinjene Američke Države predviđaju za budućnost pojasa Gaze posle rata Izraela i Hamasa, apelujući da ne bude ponovne izraelske okupacije. Svi želimo da okončamo ovaj sukob što je pre moguće, a da u međuvremenu minimiziramo stradanja civila. Svi koji pozivaju na hitan prekid vatre imaju obavezu da objasne kako da se pozabave neprihvatljivim rezultatom koji bi verovatno doneo. Hamas je ostao na mestu sa više od 200 talaca i sa namerom da se 7. oktobar ponovi iznova i iznova. Na kraju krajeva, jedini način da osiguramo da se ova kriza više nikada ne ponovi jeste da počnemo da postavljamo uslove za trajan mir i bezbednost i da sada, imajući to na umu, uokvirimo naše diplomatske napore. A predstavnici međunarodnih organizacija upozorili su danas na opasnosti sa kojima se palestinske žene suočavaju, jer sukob nastavlja da opterećuje trudnice i onemogućava im pristup nezi koja im je neophodna. Predstavnik Populacionog fonda Ujedinjenih nacija Dominik Allen rekao je na konferenciji za novinare u Ramali da u pojasu Gaze, gde se već mesec dana odvija razorni rat između Izraela i Hamasa, ima 50.000 trudnica. Za te trudnice one se suočavaju sa nesigurnosti i rizikom. To je njihov nedostatak znanja o tome gde bi trebalo da idu na bezbedan porođaj. Čuli smo od trudnica da su evakuisane 4 puta, a da nisu znale gde bi trebalo da idu da se porode. Čuli smo priče o 30-godišnjoj trudnoj ženi iz Severne Gaze, koja je svoje putovanje opisala kao da je svaki korak ličio na borbu protiv smrti. Za nas je našu zabrinutost za trudnice u Gazi. Bili smo deo koordinisanog odgovora sa Svetskom zdravstvenom organizacijom, UNICEF-om i mnogim partnerima. Uspeli smo da nabavimo komplete za reproduktivno zdravlje, što će pomoći da se spasu životi. Znamo da će 15% tih porođaja imati komplikacije i da će im trebati osnovna i sveobuhvatna hitna akušerska i neonatalna nega. Čuli smo priče o ženama koje moraju da se porađaju na kontrolnim punktovima, o čemu smo razgovarali sa ministarstvom, a i sama ministarka je vrlo dobro upoznata. To nismo videli decenijama na zapadnoj obali. A zvaničnici Crvenog polumeseca i danas su apelovali na hitnu pomoć medicinskim timovima koji se bore u pojasu Gaze.
Od prvog dana kada su ušli kamioni pomoći, 10. novembra do juče nije stigla nikakva pomoć na sever Gaze. Bolnica Al-Šifa, Indonežanska bolnica, bolnica Al-Quds i svi centri za smešte ljudi na severu nisu primili nikakvu pomoć. Danas apelujemo na situaciju u bolnici Al-Quds. Nema ni hrane ni vode za medicinsko osoblje, rukovodstvo, bolničari i građane koji se nalaze u bolnici Al-Quds. Ovo je postala veoma kritična situacija. Bolnica se također nalazi blizu mesta napada u oblasti Tel Al-Hava, gde su izraelski tenkovi udaljeni samo nekoliko stotina metara. Hitna pomoć nas je obavestila da ima povređenih u blizini bolnice oko 200 do 300 metara, ali ne možemo da dođemo do njih kako bi im pomogli. Ambasador Izraela u Srbiji, Jahel Vilan, izjavio je da Izrael neće stati sa napadom na Hamas i napomenuo da ako neko u svetu želi da manje Palestinaca bude ubijeno, treba da izvrši pritisak na Hamas da im dozvoli da se evakuišu, jer je Hamas taj koji ih tera da ostaju kako bi ih koristili kao živi štit. Nemam nikakve informacije o tačnom načinu na koji vodimo operaciju u Gazi, ali radimo ono što smo rekli da ćemo uraditi, a to je da razbijemo svu infrastrukturu Hamasa. Nećemo stati. Sve radimo po međunarodnom pravu. Dali smo brojno upozorenja civilnom stanovništvu da napusti borbene zone i ode gde je bezbednije, a ako neko u svetu želi da manje Palestinaca bude ubijeno, treba da izvrši sav pritisak na Hamas da im dozvoli da odu, jer oni koji ne odlaze ostaju tamo jer ih Hamas tera na to da ih koristi kao živi štit, što je još jedno kršenje međunarodnog prava. Hamas svuda sprovodi ratne zločine, počevši od napada na Izrael, što je bio mnogo veći stepen ratnih zločina do toga da ne dozvoljava Palestincima u Gazi da se evakuišu u bezbednije delove Gaze. U Gazi se i dalje nalazi 241 taoc. Pritisak međunarodne zajednice treba da ide u pravcu da se kidnapovani ljudi odmah oslobode, jer ako oni budu pušteni, moguće je da se dalje razgovara o mnogim drugim stvarima. Ambasador Palestine u Srbiji, Muhamed Al-Namur, izjavio je da Izrael vrši genocid nad palestinskim narodom i da ubijanje pod hitno mora da prestane. Ja mislim sad da ono što se desi u pojasu Gazi i čak i u zapadnoj obali, ti vrši genocid nad palestinskog naroda od strani izraelska vojska koji teroriši nad palestincima i od te kolonijalne doseljenici koji teroriši u zapadnoj obali, ko su ubili sa izraelskog vojska, od palestinci oni su ubili, od naši ljudi 156 od 7. oktobra do dan danas tu u zapadnoj obali. A u pojas Gazi sad je preko 10.000 ko su ubijeni, ko su nastradili od naši ljudi tamo, koji su nastradali od Izraelci, i od njih ima 5.000 skoro, 5.000 koji je deti. I plus toga ima oko 1.800 deti koji nestao, jer do dan danas su ispod ruševina. I zato ono što se desi tamo, to je pravi genocid nad palestinskog naroda i sistematski srušenje naši gradovi i naši stambeni zgradi i stambeni četvrti. Izraelci oni imaju plan, a taj plan tu pritiravanje palestinski narod iz pojasa Gaza u Sinaju. I zato oni tu radi, oni pokušavaju sad da bi su rušili sever pojas Gaza, da bi su i čak oni, ali oni ne razlikuju, čak im bombarduju i na jugu i napravili su masakri na jugu pojas Gaza. Mi tražimo i oni od naše braća da podržavaju naše stavove i da prekidi i da prestani ubijanje palestinskog naroda i da se omogući humanitarna pomoć za Palestince, i jer to je naša jedina domovina gde ćemo ostati do kraja. Profesorka Fakulteta političkih nauka Dragana Mitrović smatra da je izjava premijera Izraela Benjamina Netanjahua da će nakon uništenja Hamasa ponuditi narodu Gaze stvarnu budućnost prazno političko obećanje, odnosno reakcija na određene političke pritiske kojima je vlada Izraela izložena.
Pa nastavlja se očigledno veoma surova, brutalna izraelska ofanziva. Oni svakako, kao što vidimo, ne prezaju od toga da upotrebe sva borbena sredstva, ne prave razliku između civila i tih militanata Hamasa za kojima su u potrazi, navodno. Nehaju za osudu generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, humanitarnih organizacija, pozive za prekid vatre, molbe, apele, stotine hiljada, odnosno milione ljudi koji demonstriraju širom sveta protestujući protiv takvih akcija. Dakle, država Izrael je odlučila očigledno da etnički očisti Gazu i nastavlja da sprovodi zaista jednu užasnu vojnu akciju u kojoj uglavnom i najviše ginu civili. Ne bih mogla da kažem šta to znači, budući da tamo teško da će ostati jedan civil, barem živ, ne, obzirom na opseg i na način na koji se izraelske oružane snage ponašaju. Dakle, čini mi se da je to prazno političko obećanje, možda reakcija na određene političke pritiske kojima je vlada Izraela izložena, ali na terenu od toga neće biti ništa. Jednom kada se, dakle, do temelja sruše civilni, infrastrukturni i svi drugi objekti, kad se stanovništvo pobije i protera, dakle, etnički očisti Gaza. Srđane, čuli smo današnje izjave. Dobro, hvala Milice. Idemo do Sare da vidimo prognozu vremena. Saru, izvoli. Hladno je već u Beogradu, trenutna temperatura je 7 stepeni, a pred nama je vedra noć. Sutra ujutru u Srbiji hladno, ponegde uz slab mraz, tokom dana biće suvo i sunčano, za nijansu toplije nego danas. Vetar će biti umeren južni i jugoistočni, a pritisak iznad normale. Minimalne temperature kretaće se od -1 do 5 stepeni, maksimalne od 12 do 17 i uveče će biti suvo. U Beogradu sutra ujutru takođe hladno, tokom dana sunčano i za nijansu toplije. Temperatura u Beogradu kretaće se od 5 do 16 stepeni, biće suvo tokom cijelog dana i uveče. U petak i subotu očekujemo hladno, vetrovito i kišovito vreme, dok će u nedelju biti suvo i sunčano, ali takođe prohladno. Prema podacima sa sajta BeoEko, vazduh u Beogradu je dobar, a prema podacima sa sajta AirVisual, vazduh u Beogradu je kvalitetan i dobar. U Evropi sutra kiša na severu i zapadu, u centralnim predelima biće suvo i sunčano. Temperature su iznad proseka za ovo doba godine u većini krajeva. Kiša je moguća i u Italiji, kao i na severoistoku Evrope. Najtoplije biće na Balkanu i u oblasti Sredozemlja, a maksimalne temperature kretaće se od 4 stepena u Oslu do 28 stepeni u Atini. I za kraj vidjet ćemo najvažnije vesti iz sveta o vremenu. Obilne kiše izazvane hladnim frontom dovele su do izlivanja reka u južnim meksičkim državama. Prelivanje je dovelo do blokade puteva, što je pogodilo nekoliko zajednica. Civilna odbrana saopštila je da, iako su prijavljeni neki manji odroni, nema izveštaja o povređenima. Civilna odbrana države Tabasco saopštila je da su reke Teapa i La Sierra premašile kritične nivoe, što je izazvalo prelaske na autoputevima koji povezuju opštine u planinskim predelima. Nacionalni meteorološki sistem Meksika prognozirao je blage padavine u pojedinim državama na jugoistoku Meksika. To je sve što se tiče prognoza za naredne dane, a vi ostanite sa nama. Hvala. Evo, vidjet ćete sada sutrašnje naslovne strane. Informer, centralna priča, opozicija opet radi protiv Srbije, traže da NATO sruši Vučića. Bijela u države je uzeo 305 miliona dinara za svoje filmove i serije. Iz budžeta dobio 2,6 miliona evra. To sve piše Informer. Večernje novosti sutrašnje, nova podvala Prištine, Srbe ubijali i proterivali, sada bi da tuže za genocid, pišu novosti. Blic sutra, dobre vesti za našu zemlju iz Brisela, Srbija deo Evropske unije i pre punog članstva, piše Blic. Srpski telegraf, BRICS potpuno menja svetski poredak, četiri poluge za slom Amerike, nafta, proizvodnja, finansije i Suetski kanal srušiće dolar s trona, piše Srpski telegraf. Kurir sutrašnji, agonija, nova drama, Hrvatska raspisala evropski nalog za hapšenje dede, uz kog je stala cijela Srbija kada je oteo unuku iz doma, piše Kurir.
Alo piše o krv vampiru na Mitrovdan u Paraćinu, ali i dobre vesti. Vučić najavio da će pre kraja godine izaći s novim planom u 2024. dvocifren rast plata, piše Alo. Politika sutra podsticaj je Beogradu za približavanje Evropskoj uniji. U Briselu predstavljen godišnji izveštaj o napretku u procesu proširenja, piše Politika. Novosadski dnevnik, raspuštanje parlamenta, pokrajinski izbori 17. decembra, to je centralna tema. I vesti sutra film o posledicama bombardovanja SRJ, Srbija, žrtva NATO, centralna je priča u sutrašnjim vestima. Kakve će vesti biti u četvrtak, to zavisi samo od vas. Prijatno večer.